Naši gosti su i članovi hora Kraljica Marija. Ovog leta imaju živu inostranu koncertnu aktivnost. Nastupit će u Španiji na Međunarodnom festivalu horova. Naša gošća, operska umetnica Tanja Andrić, izvodit će srpsku autorsku muziku na solističkom koncertu u Kini, a na jesen će održati i koncert u Parizu. Predstavit će nam se pesmom Ljubav je sve, dirigentkinja Ivanka Stojko. A vi ste gledali još jedan magazin Srbija na vezi. Prijatno i doviđenja. Izvolite. Vratit ću je ja, vratit ću je mate kre. Srce mi je dotaklo.